veliki pozdrav ekipu, dobrodošli u Pakao teretane. Ja sam Miro Stojanović i gledate kanal Gym Hell. Dobrodošli u novi video, dobrodošli na jesen na YouTube-u i jedna prava jesenja tema, a kao što vidite u naslovu, pitanju je maska. Leto se polako završava, ulazimo u jesen. Deo nas je odredilo definiciju za leto i čim leto prođe, okreće se novi list i ulazi se u period mase, da ne kažem non sezone, i stoga prava tema u pravo vreme. Nadam se da i vas koji niste radili definiciju će zanimati upravo ova tema, a to je, kao što već rekoh, masa. Na brzinu da ih razjasnimo šta tačno podrazumevamo pod termin masa. Šta to znači? To ne znači bukvalno masa, odnosno težina, dodavanje težine. Ne znači onaj izgled gde ste kao krupni, a zapravo nema tu puno mišića, nego je sve to kao nešto mekano, gnjecavo. Ne. Masa je napredak u mišićnoj masi. Znači napredak mišića ili ti hipertrofija. Kako dolazi do napretka u mišićnoj masi? Pre svega moramo da uđemo u teretanu i da našim mišićima priredimo određen nivo stresa, odnosno stres na koji se oni nisu navikli. To će rezultirati mikrofrakcijama naših mišićnih vlakana, te ćemo stvoriti veću osetljivost ka proteinskoj sintezi. Da razjasnimo jednu stvar, sam trening, odnosno cepanje vlakana, neće izazvati proteinsku sintezu samo zbog toga što su mišići oštećeni. Trening je katabolička aktivnost, što znači da se mišići za vreme treninga razgrađuju. Da bi se vratili u anabolizam, mi moramo da nešto pojedemo. E, tu dolazimo do stvaranja proteinske sinteze, aktiviranja proteinske sinteze, a za vreme treninga mi smo stvorili, povećali osetljivost tela upravo na proteinsku sintezu i njena duracija će, zahvaljujući upravo tom stresu koji smo priredili našim mišićima, ta proteinska sinteza će trajati duže i ponavljat će se češće, odnosno potreba za tom sintezom proteina će postati učestalija, a mi moramo, kao što rekoh malo pre, da tu proteinsku sintezu i izazovemo vraćanjem u anaboličko stanje, odnosno kroz konzumiranje hrane, konkretno proteina. Znači, rekli smo, trening smo odradili. Oko treninga, ono, trebalo bi da već svi znaju da trening mora biti intenzivan, da ne bude predugačak, da nema preveliki obim, zbog toga što su takvi treninzi ili maratonski treninzi, brzo trzajuća vlakna reaguju malo bolje na treninge koji su relativno kraći, ali jako, jako eksplosivni, u razdoblju ponavljanja između 8 i 12, možda to da se malo iskoristi, recimo, između 6 i 16, opet zavisi od mišića do mišića. Za većinu mišića koji su sastavljeni iz brzo trzajućih vlakana, to je od 6 do 12, dok recimo za spoljno rame i za vaše noge, tačnije kvadove, broj ponavljanja raste i trebalo bi da bude između 12 i 16, a recimo 10 i 16. Naravno, sve se to rotira, sve se to menja, ali nebitno. Ono što je bitno je da pre svega trening mora biti adekvatno određen kako bi telo zapravo imalo potrebe da se obnavlja i oporavlja. Apsolutno najbitniji segment pored određenog treninga, odnosno posle određenog treninga, je naravno ishrana. Bez ishrane apsolutno svi treninzi ovog sveta, sve žive sprave, pa i svi živi steroidi vam ne bi pomogli da napredujete grama u mišićnoj masi dokle god je ishrana neiskorigovana kako treba. Svi znate za dnevnu proteinsku kvotu koju trebate da ispunite i sad ću vam objasniti šta se zapravo dešava kada u vaš organizam unesete proteinsku hranu, odnosno konkretno protein. Kada sam spomenuo proteinsku kvotu, koliko ja znam, standard je 2,2 grama po telesnom kilogramu. Kroz konzumiranje proteinske hrane, odnosno proteina, dolazi do aktivacije proteinske sinteze, čiji se prvi korak zove mTOR. Da bi došlo do aktiviranja mTOR, u našu krv mora da se skupi 2,3 grama aminokiseline razgranatog lanca koja se zove leucin. Do toga dolazimo tako što u naše telo, odnosno kroz našu ishranu, unesemo proteine. Apsolutno svi proteine, odnosno sve namirnice koje sadrže proteine,
u sebi sadrže aminokiseline, između ostalog i lusin. E sad, od indeksa, što je veći proteinski indeks, to su brojni aminokiseline po gramu proteina. Prednost dajemo naravno mesu, da se razumimo, znači i u biljnom proteinu vi možete kroz konsumaciju biljnog proteina aktivirati mTOR i započeti proteinsku sintezu. Razlika je što morate uneti mnogo, mnogo više da biste akumulirali tih 2,3 grama aminokiselina lusin i startovali mTOR. Sa konzumiranjem mesa to se dešava već sa obrukom preko koje ćete uneti bar 35 grama proteina. I to je dovoljno da se nakupi taman toliko te aminokiseline da se izazove prvi korak proteinske sinteze. E sad, ono što je takođe jako bitno, da se tu ne završava posao. Tu kreće, znači, ugradnja aminokiselina koje smo uneli kroz ishranu, ugradnja tih aminokiselina i kreiranje proteina. Znači, vezivanje aminokiselina u protein, odnosno, to se zove peptidna veza, kada se vezuju aminokiseline i formiraju proteini. Sve se to odvija u iscrpano blatno mišića, tačnije u ćelije mišića, i kada se ugrade aminokiseline u mišić, mi dobijemo oporavak te ćelije, obnovu te ćelije, što se tačnije zove, odnosno stručno zove, hipertrofija. Ono što je, kažem, jako bitno, je da pored tih unetih 2,3 grama aminokiseline lusin, naše telo ima na raspolaganju još izobilje ostalih aminokiselina koje ulaze posle i stvaraju protein i bukvalno gomilaju proteine i ugrađuju ih u iscrpane ćelije mišića. Zbog toga su obroci obimniji u odnosu na onaj minimum koji je dovoljno da se unese da bi se započela proteinska sinteza. Zbog toga je preporučena dnevna doza proteina po obroku negde između 40 i 60 grama, opet zavisi od toga koliki je čovek. Neki ljudi, ne guru i ne bili doktori, se zalažu da to bude još veće. Međutim, sa tako obimnim unosom hrane dolaze neke nuspojave ujednačeno, kao što je zakiseljavanje organizma, što opet nije pretjerano zdravo, a i realno i sa relativno manjim unosom proteina dokazano je da se može postići adekvatan napredak, odnosno mišićna masa. Znači, rekli smo dve glavne stvari. Znači, prvo stimulisati mišićno pucanje, taj katabolizam, a potom kroz ishranu izazvati češće sinteze proteina kroz unos proteinske hrane. Da bi, kroz taj unos proteina uneli upravo aminokiselinu lusin, koja započinje prvi korak sinteze proteina, a potom uneti i ostali deo aminokiselina koje će da budu zapravo gradivni blokovi budućih proteina naših ćelija mišića. Verovatno se pitate gde su ugljeni hidrati ili generalno kalorije u celoj priči, u toj jednačini naše dobijanja mišićne mase. Dobro pitanje. Zabluda u koju sam ja verovao je da su aminokiseline zavisne od glukoze da bi stigle u mišić. Nešto što sam čuo od gospodina koji se zove Dave Palomo, znači svojevremeno Mass Monster u amaterskoj diviziji, guru, poštovan čovjek u svetu bodybuildinga, delovalo mi ok, čak što više, ja sam to vezivanje aminokiselina za glukozu prepoznao i mislio da sam već čuo u školi. Međutim, pobrkao sam pojmove na što sam shvatio godinama kasnije. Tako da, zašto to kažem? Znači, imam li ja dalje objašnjenje zašto sad to nije tačno? Da, imam naravno. U ćeliju mišića ulaze i glukoza i konvertuje se u glikogen i ulaze aminokiseline, ali na dva totalno različita receptora, znači jedan sa drugim nemaju veze, kako god imaju zajedničkog prijatelja, a to je insulin. Da bi došlo do aktiviranja insulina, mi moramo da dobijemo da imamo malo više glukoze u krvi, tako da glukoza svakako jeste tu maltene esencijalna, ali ne skroz. Znači,
Битно е да инсулин присутен нейронен транспортер свих макронутриента измеѓу остало и аминокиселина, али и самоносом протеина. Наше тело е креирано тако да ипак може да активира панкреас и бета чели панкреаса да произведу управо инсулин да изтранспортуе аминокиселина до своего одредишта. Ој наравно тиме што и са уносом ој протеина долази до конверзија у глукозу и стварање глукози која или расте и активира инсулин. Така да и из личног искуства пробао сам са мање хидратови исхрани и са више хидратови исхрани. Исхрана са више хидрата е мене донела, додала само овај вишак сала. Апсолутно ништо више, не вишак мишића, вишак сала. Многи луѓи кои су били на исхрани са обилим хидрата, прешли на тотално супротност, односно на кето исхрану, имају такве причи за себе, да буквално не су могли да верују шта су себе радили за време тог преждирање хидрата, а колико су заправо напредовали фино без уопште хидратови исхрани. Како год, ја нисам заговорил кето диете, само због тоа што без адекватне поноќе мишића нема добри перформанси на тренинг. Тоа е едини разлог зашто ја држим хидрате у своји исхрани, плюс што сам јели и љубител и едноставно боле се осеќам кога тренирам уз них, мањи ниво катаболизам због тоа прво што е инсулин присутен на тренингу и така дали, така дали. Да се вратим на тему, значи, исхрана треба да обухвата, јели, пре свега изобилје протеина како би захваљајући аминокиселини лусин имали услово да активирамо МТОР, односно први степен, или први корак синтеза протеина, а затим и још осталих, значи то изобилје осталих аминокиселина која се пептидним везивањем, кој пептидним везивањем добијају протеин кој јели завршава у виду наших мишића, буквално тоа е месо, тоа е тоа, остава дел нас. Аминокиселине, односно глукоза, је ту да помогне да буде гориво за... Наравно, глукоза је предстоје гориво за мозак, али и да буде ту као прва резерва која је већ у крви доступна за одново АТП молекула, како би наш перформанс био на нивоу и како би управо та синтеза протеина имала енергију да се креира, јер нажалост наша синтеза протеина не трае предуго управо због тоа што је наше тело препознае као огроман енергетски потрошач, значи огроман енергетски консуматор и нажалост после одреденог времена една спектар ензима у нашем телу који се зове AMP kinase, буквално говори да синтеза протеина престане, јер тај спектар ензима управо диктира где ќе се енергија трошти више, односно мањи. А приоритет је увек да ми имамо расположиву енергију, т.е. АТП молекуле у нашим мишићима да бисмо се кретали. Јер првом човеку то било есенцијално да преживи, да се мрне, да оди, да се снаќи. А опоравак је дошло у другом плану. Иако имамо савршени услови за опоравак, наше тело се бори против тога да се ми константно опорављамо. Нажалост тако је, али без обзира, кога дођемо на крај дана и сабедемо тај протеински обрат, такозвани, односно количину катаболизма на којим смо били изложени и количину анаболизма, односно ефикасних синтеза протеина, добит ћемо збир да ли се у наше мишиће уградило више протеина, односно аминокиселина, него што се распало. И ту добијемо плюс или минус. Ако смо у плюсу, добре, значи напредујемо. Ако смо у минусу, идемо назад. Ако је на нули, онда смо на том каком одржавали. Такође, ако битна ствар која морамо да споменемо, то су наравно масти. Ја им лично не придем превише значаја због тоа што иду у пакету са намерницама које већ садрже протеин. И тој е врх, тој е супер ствар. Баш због тоа што у мастима имамо пуно, од мастима имамо превише користи. Мање више тоа што добијамо клучне хормоне,
ovaj, naravno i ključne vitamine, provitamine, ovaj, dobijamo i enzime za razlaganje tih proteina. Tako da je fantastično to što ovaj, uglavnom skoro pa svo meso ima dovoljno masti u sebi uz onaj protein zbog kojeg jedemo da dobijemo baš pravu kombinaciju da bi se taj protein adekvatno razložio i pretvorio aminokiseline koje su nedostupne našem organizmu da s njim radi što treba da radi. A to je ili da te aminokiseline ugrađuju u mišić ili da ih koristi za energiju, odnosno da ih izoksidira. Neki zaključak za kraj. Jak trening sa intenzitetom kao prioritet, ishrana koja je bogata proteinima, umereno sa ugljenim hidratima, kao što već rekoh, masti dolaze taman koliko treba uz proteinske namirnice, ovaj, praviti naravno dovoljan prostor između dva ista treninga, kako ne bi jedan isti mišiće prečesto maltretirali i remetali im oporavak. I naravno, što manje stresa van teretane, što je manje moguće, jer svaki stres stavlja telo u negativnu situaciju i upravo zbog stresa van teretane naše sinteze proteina se skraćuju, jer u stresnim situacijama ovaj, anabolizam telu nije prioritet. Apsolutno, zbog toga se za vreme stresa javljaju katabolički hormoni, upravo da bi iz naših rezervi spustilo raspoloživu energiju kroz u vidu konvertovanja u glukozu u našu krv, da bi mogli da se snađimo i ovaj, izbavimo iz nevolje koja je, ovaj, zbog koje imamo ili taj stres. Tako da, to je verovatno možda i najbitnija stvar, to doziranje stresa na dnevnom nivou. Ok, ekipu, nadam se da sam pokrio ovaj, jeli, temu masa, tačnije sintezu proteina, nadam se da jesam, ako da, klik na like, želite vidite još ovakvih videa, klik na subscribe, a svi vi koji se zainteresovani za pun pristupom znanju i iskustvu, informacije o online mentorstvu, Skype predavanjima su na kraju klipa i u deskripciji. Hvala vam puno na gledanju ovog videa, ja vas da vam pozdravljam i idemo spavanje, mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao!